Dakle, osnovni koncept je su naši izlagači, njih će biti preko 20, trenutno se prijavilo, da, doći će naši prijatelji iz regiona ovaj put. Pored toga, malo smo razgovarali sa javnim preduzećima, s obzirom da imamo specijalizovana vozila, a da su deca uvek i svi kad smo bili mali, imali smo želju da imamo neki policijski automobilčić, vatrogasno vozilo, tako da odazvali su se naše kolege iz čistoće, saobraćajna policija će takođe biti prisutna sa jednim automobilom i jednim motorom, kako bi deca mogla da se upoznaju, da se slikaju sa tim. Naši drugari iz motokluba Brothers i Šumarsi koji su bili prošle godine takođe će biti na trgu da malo edukuju deca o kacigama, o motorima, takođe oni jesu atraktivni za slikanje.